Život je bogatstvo. Moj dalji rad sa vama je zasnovan na pretpostavci da ste prihvatili predloge koje smo vam John i ja dali. Da ste uradili sva vežbanja, da ste utvrdili šta je vaš cilj i da imate predstavu o njemu. Znači, sada ste spremni za akciju. Ovo je ono što nazivamo trenutkom istine. Ovo je trenutak da stavite na probu vaše urođene hazarderske sposobnosti. Na samom početku ove serije smo napomenuli da je ona divna beba koju ste vidjeli na špici rođeni hazarder, a to ste i vi, i ja, i bilo koji drugi čovjek. Problem je što na životnom putu nailazimo na razne prepreke. Strah može da nas spreči da živimo životom iz svojih snova, a to je jedini način na koji želimo da živimo. Hajde da izaberemo da živimo onako kako nam nalažu naše želje. Abraham Mays je jednom rekao da čovjek mora ili da zakorači napred u bolji život, ili da se vrati korak nazad u sigurnost, ali za one koji se odluče za sigurnost ne postoji nikakva nagrada. Obratite posebnu pažnju na ovaj deo našeg programa, jer je on stvoren upravo za vas. Uključite se u njega, shvatite da nas strah vuče nazad, a razumevanje i hrabrost će nam omogućiti da preskočimo ovu prepreku. Sada ćemo proći kroz mentalni proces koji je svako od nas iskusio. Neću vam govoriti o nečemu što ne znate. Govorit ću vam o onome što dobro znate. Možda ne znate kako da prekinete to što vam se događa, ali se to događa svima nama. Događa se i vama. Hajde da se vratimo na podatak sa kojim smo sve ovo počeli. Ja ću sve ponovo nacrtati. U našem malom životu postoje razne vrste programiranih ideja, o tome je John govorio. Zatim počinjemo da razmišljamo uz pomoć vibracija koje su usaglašene sa onim za šta smo već uvežbani. Prirodno je da osoba ima misli tipa X, jer je X nepoznati faktor i zbog toga može da se primeni na sve nas. Ako je naš programiran, onda je naša podsvest također programirana uslovljenošću tipa X, tako da je potpuno logično što su naše misli tipa X. Zašto je to tako? Ovaj način X razmišljanja u kombinaciji sa uslovljenošću šalje vibracije na koje smo naviknuti. To se zove zona udobnosti. Ona vam neće omogućiti željene rezultate, ali je u njoj veoma udobno. Da li znate da može da vam bude prijatno u njoj, čak i ako postižete prilično loše rezultate? Može vam biti prijatno u vezi kakvu uopšte ne volite. Šta mislite, zašto ljudi ostaju zajedno, čak i ako se ne dopadaju jedno drugom? Prijatno im je. Prijatno je, ali i glupo. Zašto ljudi rade ono što ne vole? Zbog udobnosti, navike. Tu nema rizika. Oni znaju to da rade. Ulaženje u neki veći posao im izgleda zastrašujuće. Razmišljajte o tome. To nas vodi dalje. Rekli smo da je ovo ropstvo, zatvor. Ovo je razum. Sjećate se, rekao sam da se ovdje nalaze čula, miris, ukus, vid, sluh i dodir. Ovdje imamo osobu sa uslovljenošću tipa X sa X vibracijama, što dovodi do pojave ponašanja tipa X, a to dovodi do rezultata tipa X. Recimo da pod ovim rezultatom tipa X podrazumevam $18,000 godišnjeg prihoda. Nije mnogo, zar ne? Sjećate se da smo također rekli da čovjek ima izbor da li će da razmišlja na ovaj ili na ovaj način. Možemo da razmišljamo kako ćemo da dođemo do onoga što želimo,
ali možemo da razmišljamo zašto to ne možemo. Zatim smo rekli da dokle god se jedna ideja nalazi u našoj svesti, ona nema uticaja na to kako se osjećamo ili na to kako nešto radimo, jer je ona ovde, u našoj svesti. Ovo se još može nazvati obrazovnim ili intelektualnim umom. To je onaj deo uma koji rasuđuje o stvarima. Da li znate da se u ovaj deo može usaditi ideja tipa Y, koja je mnogo bolja od uslovljenosti tipa X? Vidite, ta uslovljenost je predstavljena cifrom od $18.000. Koristim novac da bih vam to predstavio, jer nam je novac svima blizak. Upitaću nešto Ala, jer o njemu smo već govorili. Nisam ugovorio ovaj razgovor ranije, jer sam želeo da spontano popričamo i hteo sam da gotovo sigurno potvrdim nešto. Biću šokiran ako ne budem dobio očekivane odgovore i zaista ću biti šokiran, jer znam mnogo toga o ljudskom umu i o tome kako on funkcioniše. Ale, recimo da ovo slovo Y predstavlja prihode od $500.000 godišnje. A ovo uslovljeno X neka predstavlja godišnju zaradu od $18.000. Ale, ova uslovljenost te natjerala da radiš ono što si radio i da zarađuješ ovoliko novca, ili tako? Da. Da li ti se dopadalo ono što si radio? Da li te oduševljavalo? Ne, nikako. Znači, nisi bio lud za tim poslom, ne. Marge, jesi li ti bila oduševljena Alovim poslom? Ne. Ali imao agenciju za žensku pratnju poslovnim ljudima. Iskreno ste odgovorili, iako taj posao nije baš tako loš. Kada malo bolje promislim, Al bi možda nastavio sa njim, da se Marge nije usprotivila. Marge, da li ti se dopadao život sa prihodom od $18.000? Nije, nije. Niste mogli baš mnogo da putujete sa tih 18.000, ne, niste ni putovali. I ti si morala dosta da kuvaš. Da, sve vreme, sve vreme. Al, vratit ću se opet tebi. Koliko dugo si razmišljao o promenama pre nego što su one zaista i nastupile? Nekoliko godina. U redu, bio sam u pravu, čak i više nego što sam očekivao. Nekoliko godina. Da li si mislio da ćeš raditi ovo što danas radiš? Padalo mi je na pamet, ali nikako nisam mogao da se odlučim. Nisi mogao da se odlučiš, jel da? Tako je. Iako je tvoj brat Ernie već radio to što ti danas radiš i to veoma uspešno, ili tako? Da. Mislim da me strah sprečava u tome. Upravo tako, o tome si mi ovdje i govorio. Vidiš, neobičnost u ovoj priči je da je Alov brat onaj čovek koga sam ja veličao kao menadžera. To je Nino, on je Alov brat. Nina poznajem već 8 godina. On je pohađao prvi seminar koji sam održao, kada sam se preselio iz Atlante u Toronto. Bila je to zanimljiva situacija. Bio mu je rođendan, ali ga je žena naterala da dođe. Više puta mi je napomenuo da nikada nije zažalio što je došao. Ne bi bilo zgodno da je rekao nešto drugo, zar ne? Znam šta je Nino postigao. Nino je spreman da rizikuje, u to nema sumnje. Ale vas dvojice imate iste roditelje, zar ne? Da. Vidite, često naglašavamo da je beba rođeni hazarder. Ovdje imamo dva čoveka koji imaju iste roditelje. Jedan od njih je spreman na rizike, zarađuje mnogo, pravi velike poslove. Drugi
Ne voli ono što radi, zarađuje $18.000, žena mora da kuva, ne izlaze, razmišlja da započne isti posao kao njegov brat, ali ipak ništa ne čini. Da li je to neuobičajeno? Nije ni malo neuobičajeno, ni malo. I vi sigurno imate taj slučaj u svojoj porodici. To je svakodnevna pojava. Ali, ako obratimo pažnju na ovo, ideja tipa Y predstavlja ono što danas radiš i svaki put kada si pomislio na to, verovatno si razmišljao o tome kako ćeš biti nagrađen. Je li tako? Da. Ipak, nikada nisi sanjao da ćeš zarađivati $500.000 godišnje. Ne, nikada. Da li znaš koliko godina bi ti trebalo da zaradiš $500.000 da si nastavio da zarađuješ $18.000 godišnje? 7. Da, kosa ti više ne bi bila crna i kovrđava, prijatelju, već retka i seda, ako bi uopšte nešto ostalo od nje. Znači, ispalo je mnogo bolje nego što si mogao i da zamisliš. Voleo bih da razmislite o Alovoj situaciji. On se bavi nekretninama i otkrili smo da među 20.000 ljudi koji se bave istim poslom, postoje samo 13 koji posluju bolje od njega. Znači, moglo bi se reći da je Al jedan od najuspešnijih ljudi na svetu u ovom poslu. Ali ipak morao dugo da razmišlja, da li da započne taj posao. A kad je o tome razmišljao, sigurno su mu se događale razne stvari i padale mu na pamet lepa kola, putovanja. Pogledao sam Marge i zablesnuo me prste na njenoj ruci. To se ne može kupiti ženi ako zarađuješ 18.000. Treba da radiš par godina da zaradiš samo za glavnicu. Da se ponovo vratimo i obratimo pažnju na skic. Ovo je Al, on ima energiju tipa X, vibraciju tipa X, ponašanje i rezultate tipa X, ali dolazi do tačke kada pomišlja, mislim da mogu da to uradim, ali pre nego što krene uz provođenje ideje tipa Y, sve to mora da prođe kroz ovaj deo vaše ličnosti. Nikada ne možete krenuti u ostvarenje neke ideje, a da ne prođete ovuda. To je snaga koja radi stvari. Sećate se. John je o tome govorio u prošloj lekciji. Svaki put kada Y ideja pokuša da se usadi u podsvest, u X energiju, da li znate šta se događa? Istog trenutka se to odražava na kompletan nervni sistem i on šalje haotične vibracije koje ćemo nazvati stranim vibracijama. To je ostatak Y vibracija. Odmah posle toga se javljaju strah, sumnja i anksioznost. To se dešava tako brzo da nismo ni svesni šta nam se desilo. Kada je Al ovo osjetio, nije znao kako to da kontroliše i uradio ono što Maslov kaže, vratio se nazad u sigurnost. Zatim je počeo da razmišlja, kome uopšte trebaju velika kola, te gluposti su više koštaju. Šta će Marge, taj veliki prsten, kada se vozi u starom Chevroletu? Cene u snobovskim restoranima su smešne. Što je svetlo slabija, cena je viša. Deca su dobro uhranjena, lepo su obučena, imamo topao dom. Jedino što nam Nino ponekad pozajmi 1.000-2. Meni to stvarno nije potrebno. Morate da se pomirite sa tim da ćete ostati otprilike ovde. To se zove racionalizacija laži. I znači pokušaj da se laži racionalizuju u vašem umu. Da li je Al mogao da probije ovu barijeru zastrašenosti? Ne samo da je mogao, već je to i učinio. Evo X energije, evo ideje tipa Y. On je počeo da radi na njenom ostvarenju, došlo je do pojave sumnje, straha i anksioznosti. Ali ovog puta postoji velika razlika jer je počeo da radi sa razumevanjem. Da li znate kuda je to dalje vodilo? U slobodu. Pogledajte ovo za trenutak. Šta je Al rekao? Kada je došlo do promjena, odlučio je da počne da pohađa seminar, gledao je kasete. Juče sam sreo mladu Kristin koja je kupovala kasete. Veruj mi, Kristin, isplatit će ti se. Sigurno će ti se isplatiti.
John je pominjao Brianovu ličnost. Ja sam bio presrećan jer je Brian moj sin. Znate, ja sam počeo da se bavim ovim stvarima samo nekoliko mjeseci pre Brianovog rođenja. Velika promjena u mom životu se dogodila samo nekoliko mjeseci poslije njegovog rođenja. Neko je rekao da postoje dve klase u društvu. Ne klasa i prva klasa. I ja sam odlučio da programiram neke ideje u glavice moje dece i to mnogo drugačije od onoga što je programirano u mojoj glavi kada sam bio mali. Ovim ne želim da kažem ništa loše o mojim roditeljima jer su mi dali sve što su mogli da mi daju. Ne možeš dati čovjeku ono što nemaš. Putovali smo, oni su sedeli u prednjem delu aviona u prvoj klasi. Vodili smo ih u fine restorane, jer ja sam kao odrastao čovjek morao da učim kako se jede u skupom restoranu. Nisam znao koji deo pribora za jelo prvo da koristim. Za mnoge reči koje su konobari koristili nisam ni znao šta znače. Vodili smo ih u najbolje hotele. John i ja smo jednom išli u New York i ja sam poveo Raymonda i Briana sa sobom. Iznajmili smo limuzine koje su nas vozile po celom gradu. Sećam se, vozač se zvao Joe i ja sam mu rekao, Joe, platit ću ti ceo dan. Dok mi budemo radili, ti vozaj dečake po gradu. I on ih je uzeo. Pokazuje im je ceo grad iz ogromne limuzine. Preselili smo se u Englesku, zatim u Sjedinjene Američke Države. Stalno smo putovali, uvijek su se vozili u lepim kolima. Mislim da oni i ne znaju šta znači imati polovna kola. Imali smo lepe kuće, bili su lepo obučeni i to je sve što sam im dao. Kuće koje su oni kasnije kupili su sami kupili. Sami su zaradili novac i kupili kuće. Neko će reći da, lako je Proktorovom sinu da kupi kuću. Jeste, lako je, ali ne zato što je moj sin, već zato što ima ideje. Leslie još uvijek studira. Colin radi ono što je želela. Raymond također. Ja nikada nisam studirao, niti iko pre mene u mojoj porodici studirao, zato nikada nismo mnogo razgovarali o odlasku na fakultet. Linda mi je u tome dosta pomogla. Nismo sa njima raspravljali da li će da upišu fakultet ili ne, već koji će fakultet da upišu. Znači, mogli su da biraju na koji će fakultet da idu, a ne da li žele da idu. I posle takvih razgovora su odabrali, Colin je otišla na Illinois univerzitet, Raymond je izabrao da postane advokat i upisuje fakultet prošle godine, što znači da ću plaćati školovanje još najmanje 4 godine, ali me to ne uzbuđuje. Ja sam odlučio da im omogućim da se školuju, jer je škola za mene nešto kao svetinja. Al nije imao takve mogućnosti za školovanje, niti sam ih ja imao. Znate šta je on uradio? Došao je na naš seminar i kupio je kasete koje je slušao više puta. Ako trenutno gledate ovu videokasetu i čujete ono što vam govorim, nemojte se zavaravati da to već znate. Morate kasetu pogledati više puta, jer u svojim rukama imate fantastično sredstvo. Recimo da ova čaša predstavlja uslovljenost tipa X u vašem životu. Ova druga čaša će predstavljati Y ideju. Gledajte, ne vidite nikakvu promjenu, zar ne? Ale, da li ti vidiš neku promjenu? Ne. Ne vidiš nikakvu promjenu. Ali tvoje razumevanje ti govori da ova tečnost nije tamna kao što je bila pre sipanja vode. Je tako? Vidite, sa unošenjem nove ideje, stara uslovljenost postaje slabija. Ako nastavimo ovo da radimo, sve slabija i slabija. Naše oči to ne vide, ali svaki put kada iznova pogledate videokasetu, svaki put kada ponovo pročitate ovo poglavlje, svaki put kada budete ponovo gledali objašnjenje ove ideje, vaša uslovljenost će postajati slabija.
Iako na prvi pogled deluje da se ništa nije promenilo, naše unutrašnje oko razumevanja će nam reći da ništa nije isto kao ranije, da postaje slabije. Molim vas da razmislite. Čak i ako ste iskusili sumnju, strah i anksioznost, sada razumete šta je uzrok tih pojava i da se u vašem umu dešavaju promjene. To je ono što je Paul nazvao obnavljanjem uma. Neko je napisao jednu rečenicu u kojoj ima mnogo istine, a ona glasi: ako želiš da živiš životom kakav si želeo, to je nova ideja, Y ideja. To može da uradi svaka osoba koja pouzdano napreduje, a to je posljedica razumevanja. Znači, svaka osoba koja pouzdano ide u pravcu svoga sna i istraje u želji da živi onako kako želi, neočekivano će naići na uspeh. Pogledajte ovo, jer ćete se jednog jutra probuditi i otkriti da je se sve promenilo. Baš ovako. I vaš život nikada više neće biti isti. Tako se to dešava. To se zove buđenje. Tako Alov život danas izgleda, zar ne? Apsolutno. Sjećate se Johnove priče o Bruce Lee-u? Rekao je: ne mogu da vam dam ono što ja imam, jer vi imate previše svog znanja. Ali, ako se budete potrudili, garantujem vam da ćete probiti ovu zastrašujuću barijeru o kojoj smo pisali na 49. strani i doživjet ćete oslobođenje. Da li ste se ikada zapitali zašto su vam slatke sve bebe, bez obzira na boju kože, veru i sve ostalo? Ništa vam nije važno. Ako majka i otac stoje sa bebom u radnji, vi ćete imati snažno osjećanje da treba da priđete i dodirnete tu bebu. Ponekad želite da je uzmete u naručje i cmok cmok da je izljubite. Učinit ćete to. Drugi put nećete moći da se uzdržite, prići ćete bebi i uhvatit ćete za ručicu. Šta mislite, šta je to? Šta vas to tako snažno privlači? Razmislite malo. Kipling je rekao: volim te male ljude i nije mala stvar kada oni koje je Bog tek stvorio vole mene. Vidite, stvoreni smo u veličanstvenoj vibraciji, rođeni smo kao hazarderi, spremni na svaki rizik. Slobodni. Uslovljenost se javlja tek posle rođenja. Treba to promeniti. Ali čovjek mora da bude hrabar, da zacrta sebi ciljeve. Znate šta? Vi sada sedite i gledate ovo i kažete sebi: promenit ću nešto. Danas mi je prišao čovjek u pauzi i rekao: tako sam uzbuđen, ne mogu da se obuzdam, strašno sam srećan. Ja sam na to rekao: znate šta, gledajte ovo bez prestanka i bit ćete sve srećniji i srećniji i uskoro ćete doći do tačke kada ćete misliti da ne možete da budete srećniji i onda ćete biti još srećniji. Tako se to dešava. Svi imamo pravo na bogatstvo, morate nešto da menjate i postoji samo jedan trenutak za to, a to je ovaj trenutak. Smesta to učinite, smesta. Ali je doneo odluku. Bez obzira na strah, sumnje i odgovaranja njegovih kolega sa posla, doneo je odluku. O tome piše na početku 50. strane. Ovog trenutka moraš da vidiš šta možeš da uradiš ili o čemu sanjaš i počni da radiš na tome. Samopouzdanje u sebi sadrži genijalnu moć i magiju. Samo to može da pokrene. Počni sada i tvoj san će se ostvariti. Emerson je rekao: učini nešto i dobit ćeš energiju da to učiniš do kraja. Sa ovim razumevanjem koje imate i koje sve više razvijate, možete stvoriti neviđeni entuzijazam u sebi, ogromno uzbuđenje.
Na 51. strani piše, zapamtite da nije bitno da li se vaš cilj odnosi na novi posao, kupovinu novih kola ili upis na medicinu. Bez obzira o čemu se radi, morate hrabro krenuti napred i istrajati. Pogledajte u kakvoj pobedi Al danas uživa, a on je tek na početku. Ovaj program je samo mali korak ka velikim stvarima koje možete da uradite, a te stvari mogu da premaše i vaše najluđe snove. Pretpostavljam da Al i danas protrlja oči, ne verujući, a i Mač to sigurno čini. Da li je tako? Da, 100%. Ali da li znaš da je ovo fantastično? Ti možeš i sad da uradiš ono što si uradio kada si zarađivao $18,000 godišnje. Hajde da ga nagradimo aplauzom. Na početku ovog predavanja smo rekli da motivacija i obrazovanje vode ka mudrim odlukama i inteligentnim postupcima i omogućuju nam da uživamo u blagostanju na koje smo rođenjem svi stekli pravo. Imajte stalno na umu da u sebi imate ogromne rezervoare mogućnosti, zbog toga ste u stanju da učinite sve što vam padne na pamet. Vi to možete bez obzira što vam trenutno ne izgleda tako. Želite da dobro igrate golf? Nemojte više igrati sa svojim drugarima. Morate shvatiti kako to da uradite, a ne da li to možete da uradite. Mislite samo na to kako da uradite, a ne da li možete, jer znate da možete. Samo treba da smislite kako. Razmišljajte o sebi kao o čovjeku koji je spreman na rizike. Zatim počnite da govorite sebi da to zaista i jeste. Postanite svesni svojih dobrih vibracija koje možete steći uz pomoć jednostavnih vežbi. Evo nas na početku 52. strane, koju počinjem citatom Williama Jamesa ili Jamesa Allena. U svakoj lekciji je bio ovaj citat. Okolnosti oko vas možda nisu idealne, ali neće dugo ostati takve ako budete imali ideal i istrajete u njegovom ostvarenju. Još uvijek mi nije jasno kako su Leslie i Brian kupili sebi onu prvu kuću. Nije mi jasno, jer ako su imali novac, znači da su ga prethodno negde zakopali. To je bilo pre nego što su počeli da zarađuju. A kada su počeli da rade sa Ninom, prihodi su uzleteli ka nebu. Nisam morao da razmišljam kako će da kupe drugu kuću. Ne znam koliko će još kuća kupiti, ali mogu da vam kažem da ako imate malo, a želite mnogo, sedite i porazgovarajte malo sa njima. Oni će vam reći kako to da uradite. Ako ste spremni da napravite velike uzbudljive promjene, razmišljali ste o njima, odlučni ste, kada ćete to učiniti, kada? Odmah. Želeo sam da ostvarim zaradu od $250,000 godišnje. Ostvario sam taj cilj i sjetio sam se Bobovih reči da čovjek ne sme da se uljuljka. Nastavio sam dalje i te godine sam zaradio $420,000. Vratio sam se na seminar po preporuci Sema Kolineka. On radi u industriji metala. On mi je rekao da ponovo krenem na seminar i pročitam knjigu, jer za pravi uspeh se sve mora početi iz početka. Siguran sam da ću uz pomoć ovog novog proktora ovog seminara ostvariti svoj novi cilj, a to je $1.300.000 koje želim da zaradim ove godine. Ja želim da zaradim $500.000 za sljedećih 12 mjeseci. Prvi put sam pohađao ovaj seminar pre 4 godine. Tada je moj cilj bio da ostvarim zaradu od $40,000 godišnje. Sada zarađujem 3 puta više i došao sam jer želim da zaradim 3 ili 4 puta više od sadašnje zarade. Ja želim da budem student generacije. Govorit ćemo o onoj tankoj liniji koja razdvaja uspeh i neuspeh. U vašoj knjizi piše da je ta linija tanka poput oštrice brijača. Hajde da poželimo Johnu toplu dobrodošlicu.
Okrenite svoje knjige na 53. stranu. Na početku te strane je naslov Oštrica brijača. Koliko vas je pogledalo film pod tim naslovom? Mislim da postoje dve verzije tog filma, stara i nova. Čini mi se da Don Moore igra glavnu ulogu. Znate, taj film je veoma zanimljiv. Govori o čoveku koji pokušava da pronađe smisao života i uspeha. Odlazi na Himalaje da pronađe velikog gurua, na putu susreće Shirley MacLaine i sa njom malo popriča pre nego što nastavi put. I kada pronađe velikog učitelja, pita ga: u čemu je tajna života? Kakva je razlika između pobede i poraza, između uspeha i neuspeha? Nikada neću zaboraviti poređenje koje je učitelj upotrebio da bi mu ovo objasnio. Na ovoj planini postoji staza, veoma uska staza. Dok hodaš po njoj, naginješ se na jednu i na drugu stranu. Oni koji uspeju da dođu do cilja idu stazom koja je uska kao oštrica brijača. Znači, razlika između pobede i poraza je kao oštrica brijača. Noćas sam gledao nešto što možda nikada više neću moći da vidim. Bio je to trenutak kada je Gibson na utakmici bejsbola uspeo da osvoji protivničku bazu. Mogli ste da osetite veliko uzbuđenje. Bila je to borba dva velika igrača, Eckersley protiv Gibsona. Da li znate šta je bilo najzanimljivije u Gibsonovom osvajanju ove baze? Zar je iko mogao da pretpostavi da će baš on uspeti to da uradi, kada je ove godine u svom timu on imao najlošiji procenat? Vidite, Gibson će uraditi ono što mora da uradi, kada oseti da to mora da uradi. Razmislite o tome. Da li znate da na naše seminare najviše dolaze ljudi kojima je on najmanje potreban? Najmanje ima onih kojima je ovaj seminar najpotrebniji. Oštrica brijača i razlika koju ono simbolizuje se dešava na sljedeći način. Pre mnogo godina sam čuo priču o Cherrylu Schwabu, koji je bio predsjednik kompanije Bethlehem Čelik, koja je potpadala pod korporaciju Američki čelik. Ovom čoveku je prišao Ivy Lee. Ivy je rekao: gospodine Schwab, mislim da imam ideju koja bi mogla da poboljša vaš poslovni uspeh. Interesantan je bio Schwabov odgovor: mi već znamo šta treba da radimo, ali ako nam vi ponudite način da to bolje uradimo, poslušat ćemo vas i platit ćemo vam cenu koju budete tražili. Ivy Lee je pružio Schwabu list papira i rekao: napišite na ovom papiru 6 najvažnijih stvari koje treba sutra da uradite. Schwab je to učinio. Lee je zatim rekao: sutra ujutro prva stvar koju treba da uradite je da izvadite ovaj papir i napravite listu prioriteta. Pored ovih 6 tačaka ćete prema prioritetu staviti A, B, C, D ili 1, 2, 3. Zatim treba da radite na zadatku broj 1 i da ne pređete na tačku 2 dok ne završite potpuno sa tačkom 1. Radite po ovom principu 60 dana, a zatim mi pošaljite ček na onoliko para koliko smatrate da vredi moja ideja. 60 dana kasnije je Ivy primio pismo u kome je pisalo da je ovo najbolja lekcija koju je Schwab imao u životu sa poslovne tačke gledišta. U pismu se nalazio ček na $25.000. Zamolio bih vas da i vi napravite listu od 6 najvažnijih stvari koje treba da uradite sutra. To će biti vaša oštrica brijača. Sprovedite to u delo i za 60 dana možete da mi pošaljete ček na $25.000. Vidite, mala je razlika između ljudi koji postižu rezultate i onih koji ne postižu nikakve rezultate. Kakva je razlika između osobe B i osobe A? U čemu je osnovna razlika? Recimo, obe osobe se isto ponašaju, imaju isto obrazovanje, žive u komšiluku, rade za istu kompaniju, ali izgleda da osoba A uspeva u svemu i pored prepreka na koje nailazi, dok osoba B nikako ne može da se pokrene sa polazišne tačke. U čemu je osnovna razlika između ove dve osobe? Ja mislim da je to oštrica brijača. To je ona tanka linija po kojoj se ljudi razlikuju.
Uzmite u obzir sledeće. Wade Boggs je bio najbolji strelac u američkoj bejsbol ligi u prošloj sezoni. Njegov procenat udarca je bio 3,58. Igrač koji je bio na 10. mestu rang liste je imao procenat 3,01. U čemu je razlika između Wade Boggsa i igrača koji je završio na 10. mestu? Razmislite. Na svakih 10 udaraca koje Boggs napravi, 3,58 su bili uspešni. Igrač na 10. mestu je na 10 udaraca imao 3,01 uspešnih. Razlika između njih ne dostiže ni pola udarca na 10. Ali Boggs zarađuje $1.700.000 godišnje, a ovaj igrač na 10. mestu zarađuje $280.000. Iako je razlika pola udarca na 10, razlika u prihodima je ogromna. Da li se sećate vremena kada je igrao jedan od najvećih igrača u istoriji bejsbola, Ty Cobb? Ostao je zapamćen po svojoj neustrašivosti i po tome što je uvek kada je igrao davao sve od sebe. Ali znate, Ty Cobb je imao 71% takozvanih ukradenih zona. To je bilo u sezoni kada je Cobb bio proglašen za najboljeg igrača. Te iste sezone igrao je i Kerry, za koga je malo ljudi uopšte čulo. Kerry je imao 98% ukradenih vaza. Da li znate da je on imao 53 pokušaja, a uhvaćen je samo 2 puta, što znači da je imao 51 ukradenu bazu? Zašto onda svi pamtimo Cobba? Reći ću vam zašto. Ne pamtimo ga zato što je 38 puta uhvaćen. Bio je uhvaćen 38 puta u pokušaju da ukrade drugu ili treću bazu. Ne pamtimo Cobba po tome. Cobb je ukrao 98 baza, ali ga ne pamtimo ni po tome. Bilo je igrača koji su oborili i taj rekord. Velikog Ty Cobba pamtimo zato što je imao 134 pokušaja. Da li je razlika u tome što je Cobb bio bolji kradljivac vaza ili je razlika u tome što je napravio više pokušaja nego Kerry? U ovom drugom je prava razlika koju još nazivamo oštricom brijača. Daću vam jednu jednostavnu formulu koja će predstavljati oštricu brijača za vas. Da, u pitanju je jedna formula kojom ćemo završiti ovaj deo predavanja i preći na poslednje 2 lekcije sa Robertom. Evo o čemu se radi. Zajednički imenitelj uspeha, jednostavna formula, što ne znači da je laka za razumevanje, ali je u suštini jednostavna, funkcioniše na sledeći način. Jedan čovjek je napisao sjajnu knjižicu od 20 strana i dao joj je naslov Zajednički imenitelj uspeha, u kojoj kaže da je zajednički imenitelj uspeha sadržan u stvaranju navike, da se rade one stvari koje gubitnici ne vole da rade. Razmislite o tome. Gubitnik radi tako da mu metodi rada prijaju, a uspešan čovek se trudi da mu prijaju rezultati njegovog rada. Uspešni ljudi su stvorili naviku da rade one stvari koje ova osoba ne voli da radi. Razmislite. Da li je vama važno da uživate u rezultatima ili vam je važno da uživate u takozvanim metodima rada? Šta vam je važnije?
Da li vam je važnije gde idete ili vam je važnije da sačuvate mesto na kome ste sada? Jer takozvana oštrica vrijača, odnosno razlika, može biti u samo jednoj jednostavnoj stvari koju svakodnevno radite. To je onih 6 najvažnijih stvari koje će vas pokrenuti u pravcu vašeg cilja. To je osnov svega. Da pogledamo stranu 53, jer smo vam obećali da ćemo uskoro završiti. Nalazite se na korak, na santimetar, udaljeni za samo jednu ideju od bulevara lepote u vašem životu. Često se kaže da je linija koja deli pobedu od poraza tanka kao oštrica brijača i zaista je tako. Somerset Maugham je napisao knjigu pod naslovom Oštrica brijača, a Daryl Zanuck je potrošio $4 miliona da bi snimio film pod istim naslovom. Ova dvojica velikana su knjigom i filmom hteli da pokažu da među ljudima ne postoji velika razlika, da je jedina razlika u stvarima koje su postigli i to je tema i knjige i filma. Dvojica ljudi su započela projekat. Jedan je počeo, a drugi je i počeo i dovršio ga. Jedan čovek je skoro završio zadatak, ali ga je drugi potpuno završio. Jednom studentu je malo falilo da položi ispit, ali drugi student ga je položio. Iako je razlika možda samo 1% od 100, taj 1% čini ogromnu razliku. Okrenite stranu. Možete da potrošite neko vreme na čitanje 54. strane. Ali vidite, naša zamisao nije da pročitate sadržaj 54. strane, niti da pročitate celu knjigu, niti da odgledate naš program. Treba da budete pripremljeni da napišete listu od 6 postupaka koji će za vas biti presudni i da se zatim zareknete sebi da ćete ih ostvariti. Sećate se da sam juče pomenuo reč vrlina. Vrlina je ta tanka linija. Treba se samo zareći da ćete izvršiti cilj. Jedino to je važno. Vidite, nije važno koliko ste knjiga pročitali, nije važno koliko ste seminara pohađali, koliko kaseta ste pogledali, koliko iskustava ste imali. Važno je da znate šta treba da radite. U ovoj sali ne postoji nijedan čovek koji nije u stanju da shvati šta treba da radi i koji to ne može da napiše kao svoj zadatak, kao svoju oštricu brijača.